Evo guys, knjiga kratkih priča Lile Kalamuć, zovite me Esteban, mali noćni razgovori. Spavaš li? Kako da spavam kad se vrtiš ko propeler? Evo neću više, šta je sad? Ništa, samo provjeravam dišeš li. O ne opet, šta zajebavaš? Normalno da dišem, šta ti je, ali moram spavat, znaš, ja ujutro idem na posao. Ma jel, majke, ti to ja ne znam, šutim. Sad si ljuta. Nisam, ajde reci, šta da kažem, kako bi ti da ja dišem? Fino, kako fino? Pa fino je da se grudni koš malo nadima, a ne da izbečim oči gledajući hoće li ti dlaka na glavi zatreberiti, jebote radit ću. A ja ću poluditi, ne mogu kontrolisati svoje disanje. A ja mogu svoje strahove. Ne volja kad dišem polako, a ne volja kad dišem ubrzano. Nemoj sad karikirati, dok sam vježbala na stepera ušla si 10 puta u sobu. Kako kad si dahtala ko da ćeš izdahnut? Vježbala sam, halo, nemaš mjere, toliko se naprežeš da iz kuhinje čujem tvoje dahtanje. To su kardio vježbe, tako treba. Ti si mi sad ekspert za sport, ne znaš ni loptu šutnut. Nikad nisi čula da se ljudi preforsiraju, čak najbolji sportisti. Hoćeš da te infarkt pokosi? Neće me spucat infarkt, shvati. Neka, sve ja shvatam. Jesi li bila jutros kod psihijatrice? Kakve to sad ima veze? Jesi li bila? Jesam. I? Šta i? Šta ona kaže na tvoje lude strahove? Da naučim živjeti s njima. Eto vidiš, žena zna. Hajde sad da legnem, ujutro imam sastanak. Samo ti spava, ja ću još malo. Šta je sad? Samo znaš da nisi fair. Samo da znaš da nisi fair. A što nisam fair? Vidi, nisi ga ni dotakla. Dobro, znaš da ne volim med. Obišla sam cijeli jebeni grad da ti nađem ovaj s borovim iglicama. Mrzim med. Mrzim ja tvoje napade bronhitisa dok ti pluća pište i cijuču kao da si progutala prehlađenog kanarinca. I ti sad hoćeš da ja to jedem? Hoću. Jel hoćeš? Hoću. Dobro. Što je sad? Povratit ću. Ti to meni namjerno radiš. Fakat mi je muka. Muka je imeni od tvog pištanja. Eto, progutala sam med. Jel sad okej? Jeste. Šutimo. Spavaš li? Ne spavam. Dođi, spavaj. Moraš rano ustati. Još si ljuta? Nisam. Jesi. Nemoj, nisam raspoložena. Šta je sad? Ne mogu više. Umorna sam, preumorna. Znam da je moje ponašanje suludo. Samo ne mogu da ga kontrolišem. Ti strahovi. Što ću ako i ti umreš? Sve je okej. Mi smo okej. Kiki je s nama. Opusti se. Laku noć. Papa, Medo, a gdje je Kiki? Ispod mojih nogu. Šta radi? Spava. Šta će raditi? Okej, šuti. Medo. Šta je sad? Ja ne čujem da ona diše. Majko moja, spavaj više. Okej, Kiki.